gospodin i čovek. Tako bi se ukratko mogao opisati Đorđe Vajfert, znameniti Pančevac koji se svoje parole treba davati da bi se opet steklo držao do kraja života. Pomagao je, gradio, školovao. Bio je jedan od najistaknutijih guvernera Narodne banke, ali i vojnik koji je srpsku vojsku, osim svojim prisustvom, pomagao i novčano. Ljubitelj umetnosti i numizmatičar. Poduži je spisak onoga što je Vajfert bio, pa je teško odrediti po čemu će ga sve istorija, a najviše stanovnici grada na Tamišu, pamtiti. Svako od nas, svaki put kada se uhvati za ovu crvenu novčanicu, zapravo kaže: zdravo, dobar dan, Đorđe, kako si, šta ima, jel? Lik ovog čoveka koji je odštampan na novčanicu 1000 dinara, dakle, taj čovek, Đorđe Vajfert, rođen je 1850. godine u praktično ovoj zgradi iza mojih leđa, i on je podjednako i važan i značajan i prepoznatljiv i kao industrijalac i kao dobrotvor i kao kolekcionar i kao guverner Narodne banke i Srbije i kasnije posle ujedinjenja Kraljevine SHS i kao mason. Tako da je njegova uloga u ondašnjem srpskom društvu bila dalekosežna i bio je praktično neprestano prisutan i vrlo uticajan. Možemo reći da je pionir modernog rudarstva u Srbiji, dakle on je mnoge rudnike po zemlji, recimo Borski rudnik bakra i druge, imao u vlasništvu i tamo aktivno poslovao. Zanimljivo je da on nije bio samo industrijalac, kapitalista ili što bi se današnjim rečnikom rekao tajkun, koji nije imao osjećaj za društvenu zajednicu, za opšte dobro, za javni interes i za napredak, da tako kažem. Zato što je on, osim toga što je gledao da zaradi novac, on je mnogo toga novca reinvestirao u radnička naselja, bolnice, crkve, u kantine. Porodica Vajfert u 18. veku iz Severne Austrije doseljava se u Banat. Prva stanica bio im je Vršac, odakle Vajfertov deda kao trgovac u brzo razvijajuće Pančevo stiže krajem 19. veka. Tada najstarija pivara na Balkanu prelazi u njegove ruke, a modernizaciju i procvat doživljava za vreme Vajfertovog oca. Nakon studija pivarstva u Bavarskoj, svoju pivsku priču započinje i Đorđe, rukovodeći ovom, ali i beogradskom pivarom. Da li se to negde njegovo rukovođenje fabrikom naziva zlatnim dobom? Da, pa praktično istorija pivarstva u Pančevu počinje 1722. godine, ali i tada je to bio državni, da kažem, biznis. Država je mogla da da koncesije zainteresovanim za proizvodnju piva i rakije, tako da je u to vreme bio jedan jevrejin iz Požuna koji se zvao Abraham Kepiš. Tek 1848. godine zapravo pivara prelazi u vlasništvo porodice Vajfert i onda bismo mogli nazvati, mogli bismo reći da od tog vremena, dakle od sredine 19. veka pa sve do posle Drugog svetskog rata, kada je nacionalizowana i kada je zapravo dobila naziv koji se i dan danas vodi u knjigama kao narodna pivara, dakle taj jedan vek bismo mogli reći da je bilo zlatno doba pančevačke pivare, koja se pročula ne samo po tome što je pravilo pivo izvanrednog kvaliteta, nego što je postalo omiljeno mesto i sastajalište ne samo pančevaca, nego i mnogih gostiju koji su dolazili u grad drugim raznim poslovima sa strane. Jel? Tako da je pančevačka pivara bila jedno važno mesto i stecište i raznih kulturnih, humanitarnih, građanskih udruženja. Tu su organizovane razne, recimo, čajanke, čak i izbor za mis u ono vreme, recimo 1921. i 2. Organizovane su razne dobrotvorne priredbe, pozorišne predstave. Tako da je Vajfertova pivara zapravo jedan vrlo važan simbol Pančeva koji daleko nadilazi samu proizvodnju piva. Šteta je, nažalost, što je od 1987. godine, kada je proizvodnja piva u ovom objektu prestala, nismo, kao eto već 45 godina generacije Pančevaca, nikako da uspeju da se dogovore i da izdvoje neki novac za to da shvatimo šta mi zapravo od ovog objekta i od njegovih značenja želimo. Ali da smo, recimo, u Nemačkoj, Austriji, Češkoj ili bilo kojoj drugoj zemlji koja ima dugu istoriju pivarstva, ovo bi bio negde evropski turistički biser. Atrakcija, kako ne. Zbog čega to, recimo, Pančevo ne prepoznaje? Nekako, ne znam, poslednjih 45 godina, kažem, generacije Pančevaca i upravitelja gradom nekako nisu uopšte uspeli da shvate i da renoviranje, obnovu, rekonstrukciju pančevačke pivare proglase za jedan nesporni prioritet u obavljanju javnih poslova. Nažalost, kažem, onog dana kada je pivara preseljena na drugo mesto, na Kotež 2, dakle u predgrađe Pančeva, sva su ova postrojenja i mašine i kazani bili apsolutno
upotrebljivi i funkcionalni za proizvodnju piva. Nažalost, eto, 45 godina objekat praktično propada i, što bi se rekao, izložen je zubu vremena koji je naročito nemilosrdan prema objektima Weifertove pivare. Postoji li negde nekakav plan koji bi mogao da se realizuje i na ovaj objekat sačuva? Pa, povremeno grad organizuje te neke konkurse na koje se javljaju arhitekti i urbanisti koji nude neka rešenja. Poslednji put je to bilo 2014. godine, čak i odabrano, da kažem, pobednički idejni projekat. Ali, evo, osma je godina kako se ništa ni po tom planu nije desilo. Tu je zamišljeno da to bude dakle jedan prostor koji bi, u kojem bi bilo moguće obavljati razne i turističke, i ugostiteljske, i kulturne sadržaje realizovati, jel? Ali eto, nekako nas i dalje nosi ta inercija nečinjenja ili nebrige prema jednom ovako značajnom simbolu grada. I dok ovaj simbol Pančeva čeka svoje bolje sutra, njen nekada sastavni deo broji svoje poslednje dane. Lokacija od izuzetnog istorijskog i kulturnog značaja, takozvana Slavina, svakodnevno nestaje i ustupa mesto stambeno-poslovnom kompleksu. Na ovo mesto koje je praktično na najvišoj tački, na najvišoj koti u Pančevu i daleko od reke Tamiš, što je dakle, činilo lokaciju bezbednom od poplava, se nalazio zapravo do proletos praktično kompleks objekata u kome su u podrumima tih objekata zapravo pivo odležavalo pre nego što je bilo flaširano i spremano za slanje na tržište. Objekat Slavina je značajan po tome što je u neposrednoj blizini se nalazila i kafana Slavina, koja je srušena nažalost još početkom 90-ih. A evo, ostatak kompleksa je, ovo kažem, proleće doživio istu sudbinu. Za tom aktivnošću zapravo obrisan još jedan trag postojanja i prisustva i aktivnosti porodice Weifert u Pančevu. Obrisan je još jedan trag naše istorije, tradicije, kulture i baštine i našeg industrijskog nasleđa. Tek nekolicina stanovnika Pančeva nije nema na brisanje istorije i identiteta grada. Iako to ne mogu da promene, trude se da bar kroz priču sačuvaju sve ono što je Weifert ostavio svom narodu i sugrađanima. S obzirom da ja vodim studiju arhitekture za decu, mi smo u toku ovog, da kažem, polugodišta prethodnog radili na temu Đorđa Weifert, nekako smo želeli da približimo deci ko je Đorđe Weifert. S obzirom na to da sam ja odrasla i rodila se u ovom gradu, meni je to nekako ova pivara mnogo značajan kao pojam, kao neko nalazište koje je za grad ceo veoma bitno. Tako da sa te strane je mnogo bilo važno da prenesemo deci to isto što i mi osjećamo kao neki, da kažem, neko ko će preneti to znanje njima. S obzirom da za Đorđa Weifert mnoga deca nisu znala ni ko je, ni gde se nalazi Weifertova pivara, mi smo kroz niz ovih radionica pokušavali na neki način da im dočaramo šta je to što ova pivara može da bude jednoga dana. Ono što je do današnjih dana sačuvano i na što su Pančevci posebno ponosni je crkva Svete Ane, još jedan dar Đorđa Weiferta svojim komšijama. Iako je prvobitno želeo da sagradi kapelu u kojoj bi bio sahranjen s suprugom, na nagovor meštana kojima je nedostajala još jedna katolička crkva, odlučuje da finansira njenu izgradnju. Našao sam dakle podatke da je Đorđe Weifert dobio dozvolu za njenu izgradnju, da je Rimokatolička crkva podržala izgradnju, iako se u literaturi može naći podatak da ga ona nije podržala budući da je bio mason. Našao sam podatke da je ovdašnjem stanovništvu bila ova crkva veoma značajna. Oni su je označili kao početak oživljavanja njihovog kraja, otvaranja jedne nove perspektive. Našao sam podatke da je katoličkom stanovništvu takođe bila vrlo značajna i kao simbol, ali kao mesto gde će se sada držati bogosluženja i tako dalje, tako dalje. Dakle, crkva je bila značajna u tom trenutku i zbog vrlo važnih ljudi koji su na njoj radili, dakle Hugo Weiss, inače poznati tadašnji pančevački građevinar, je bio njen arhitekta. Zatim Đoka Jovanović je radio jedan reljef u bronzi, Đoka Jovanović koji je radio Vukov spomenik u Beogradu ili spomenik Josipu Pančiću. Tu su satni mehanizam i zvona su radili Pantelić iz Zemuna, dakle takođe poznata firma. Okvir za oltar je uradio zagrebački vajar Rudolf Valdec. Oltarsku sliku je radio ni manje ni više nego Uroš Predić i tako dalje, tako dalje. Dakle, crkva je, vitraži su iz Peštanske radionice, iz izradu vitraža. Dakle, crkva sadrži
neka od najznačajnijih imena tadašnjih umetnosti, dakle i one podižu njenu vrednost. Vrlo važna tri događaja su organizovane u ovoj crkvi. Prvi je bio 1923. godine, kao što sam već rekao, proslava velikog jubileja Đorđa Vajferta. Tom prilikom je proglašen za počasnog građanina Pančeva. Naredni jubilej je bio 10 godina kasnije. On je proslavio u ovoj crkvi 60 godina braka, takozvanu dijamantsku svadbu sa svojim suprugom. I konačno 1937. kada je umro, ovde je održano pelo, ovde su se poslednji put Pančevci ili Beograđani, dakle svi oprostili od Đorđa Vajferta pre nego što je on sahranjen na Rimokatoličkom groblju. Rimokatoličko groblje još jedan je poklon sugrađanima. I baš tu po sopstvenoj želji sa ostalim članovima svoje porodice počiva Đorđe Vajfert. Da je negde daleko, a ne baš ovde, možda bi se ono što je tokom života stvorio više cenilo. Sigurno je bar da bi grobovi blistali ukrašeni cvećem, jer nigde kao ovde generacije ne zaboravljaju one koji su zlatnim slovima upisani u istoriju jednog grada, naroda i države. Ha valaki szívvel, lélekkel nótázik, azt meghallja minden szakértő fül. Mondják, és nincs is másképp ez a bánáti csóka községben, ahol lelkes katonai sbordalokat, Kossuth nótákat kedvelő énekesek verbúválódtak egy közösségbe még 1996-ban. Tették ezt azzal a hitvallással, hogy mindazzal a hanggal, amelyen rendelkeznek, a közösségbe énekeljék az összetartozás, a magyarság tudat igazi báját. Férfias orgánumuk, a helyi Móra Ferenc Magyar Művelődési Egyesület termét teljesen belengi próbájuk alatt. A Rákóczi kórus még 1996-ban alakult, tehát tavaly voltunk 25 évesek. Ezt meg is ünnepeltük tavaly egy szép rendezvény által. Még abban az időben a Móra Ferenc Magyar Művelődési Egyesület keretében Cséh Simon István vezényletével, ő oszlopos tagja volt és alapító tagja is volt. Ez a kórus egész 2012-ig a Móra Ferenc Egyesület keretein belül működött, és hát akkor lettünk önállóak, csak abból a célból, hogy tudjunk fejlődni, tudjunk önállóan pályázni, tudjunk önállóan támogatókat szerezni, és közösen fellépni a többi művelődési egyesületekkel. Sajnos most már megfogyatkoztunk egy kicsit, 10-11-12 tagunk van, ez változó. Szebb időkben 16-7-8 tagunk is volt, hát ez sajnos egy kicsit kiöregödünk, az a fiatalokat pedig egy kicsit nehéz bevonni. Magyarságuk megélése erős szimbiózissal gyűrte össze őket. Máig szorgalommal hetente többször csiszolják az általuk elkészített repertoárjukban szereplő dalokat. A tagok egytől egyik büszkék arra, hogy ehhez a közösséghez tartoznak, jó kedvet csempészve ezáltal a hétköznapjaikba is. A bánáti magyar embernek, aki igen elnyomott volt a világ életében, a szabadságharc, a Rákóczi név és a magyarság az mindig egy magas célpont volt, tehát megélni a magyarságot, azt meg lehet élni sokféleképpen, irodalomban is, szavalatokban is, akármilyen, de éneklésben is. Tehát a férfi kórus az tulajdonképpen egy jelképe itt a vidékünkön a magyarságnak, a magyar érzelemnek, a nemzethez való tartozásnak. Mi több mint 25 éve létezünk, igaz, hogy én nem vagyok alapító tag, de úgy élem meg ezt az egészet, mint egy igazi magyar ember, egy bánáti, aki Horgoson született, és nagyon, nagyon érzem a küldetését ennek a kórusnak, mert hogy délvidéken nagyon kevés olyan kórus van, férfi kórus, aki ezt csinálja, talán a Botra, és mi meg esetleg van még, azt nem tudunk róla, de mi ezzel a nemzeti érzésnek, a katonadalokkal, a Rákóczi, a Kossuth dalokkal, minden, tehát népdalokkal, helyi dalokkal,
mi tulajdonképpen a magyarságunkat magunknak és az itt élő közösségnek is erősítsük ezzel, és az egységes magyar nemzethez való tartozást üzenjük mindenkinek. A második Rákóczi Ferenc fejedelem nevét viselő férfi kórus még 2015-ben vehette át először a Kóta díjat. Népzenei kategóriában egyedüli vajdasági kórusként érdemelték ki a rangos elismerést akkor, amelyet azóta is folyamatos büszkeséggel emlegetnek a tagok. Azóta kitartásukkal legmagasabb színvonalat nyújtva többszöri alkalommal, így idén is ők érdemelték ki az Aranypáva díjat. A Rákóczi férfi kórus így igaz, túlnőtte Bánátot. Évente mondhatni 20-25 föllépésünk van, ami igen megterhelő, ez azt jelenti, ugye, hogy szinte minden második hét végén nélkülöznie kell a családnak bennünket. Vagy jönnek velünk, ugye jobbik esetben. Csókán, amikor, ahogy sikerült, tehát attól függően, hogy milyen év van, 2-3 rendezvényt azért szoktunk mi is, azért, hogy a barátainkat vissza tudjuk hívni, és hát ugye a rendezvényi magáé. Mik azok a jelentősebb díjak, amire úgy igazán büszkék vagytok, gondolom, ki is lehet emelni pár díjat ezek közül? Hát igen, a Kárpát-medence szintű díjakkal kezdeném, ugye, a Kóta díjak, tehát itt gondolok az Aranypáva nagy díjra, az Aranypáva díjra, Olsvai díjat kaptunk ezen fölül még a Kótától, Vas Lajos díj, ami nem a Kótán belül van, de az is egy Kárpát-medence szintű rendezvény és verseny. Ezen felül a Betyár fesztiválon, vagyis Betyár dalversenyen Püspökladányba ott is már elhoztuk a legmagasabb díjat. És a legutóbbi, ami azért beszéljünk erről a legutóbbi díjról, ez is egy jelentős díj. A legutóbbi díjunk ez egy a Kótától a legmagasabb díj, amit el lehet kapni, tehát az Aranypáva nagy díj. A kórus 6 ilyen díjjal rendelkezik eddig. Én nem tudok másik kórust, nem ismerek másik kórust, akinek ennyi van. Ez az utolsó díj azért is nagyon fontos számunkra, mivel sajnos a kórusnak a létszáma az évek folyamán csökken, és ebből kifolyólag egyre több és több munkát kell ráfordítanunk, hogy ugyanolyan eredményeket és ugyanolyan színvonalat tudjunk produkálni. Az a szerencsénk, hogy Birinyő József nagyba segítségünkre van, tehát most is kértünk utólag kritikát tőle. Én nagyon örülök neki, hogy mindig segítőkész és építő jellegű kritikái vannak, kijavít bennünket, és minden alkalommal segít, hogy hogyan tovább. Ez ugye annak idején Bodor Anikó vitte a kórust ilyen irányba, hogy merre haladjon tovább, hogy amit, hogy csináljon, hogy állítsunk össze csokrokat. Közeljövőben sok föllépésünk lesz. A célunk az az, hogy ugye minden következő föllépésre úgy készüljünk, minthogyha egy fölmérő, minthogyha egy verseny lenne, tehát egy ilyen színvonalon az ember nem adhat ki a kezéből már egy olyan, tehát nem adhatja a színvonalat az alá, amit elért. A kórus megmaradását szavatolják a Tartományi Oktatási Titkárság, a Magyar Nemzeti Tanács, a Magyar Kormány, valamint Csóka Község önkormányzata általi támogatások, amelyek pályázatok útján kerülnek hozzájuk. Zara Zamurović ima 10 godina, pohađa 4. razred Zrenjske osnovne škole Đure Jakšić i pobednica je Svetske olimpijade iz engleskog jezika koja je nedavno održana u Rimu. U ukupnoj konkurenciji od 57.000 deca iz 55 zemalja sveta i nakon finalnog nadmetanja 12.500 učesnika, Zara je dominantno triumfovala i osvojila svetsko zlato u konkurenciji Mladih nada. Jesu tražili baš puno znanja od vas?
Nisu za iznenađujuće što nisu tražili. Imali smo 3 testa jedan dan, a prvi dan što smo imali, jako smo imali malo, imali smo speaking, a drugi dan smo imali samo writing and listening, eto. I to je to? Da, to je to, i onda je posle bila ceremonija i eto, da. Znači, malo engleskog i prvo mesto na svetu. Pa, ne bih rekla tako, nije to uopšte malo engleskog, to je trud i rad, eto. Možemo reći da se trud i rad isplati. Bravo, bravo, Zara. Kaži mi, jel te smaraju malo drugari i drugarice da im pomožeš u engleskom? Ne, nikada me nisu pitali. Jedino onako kada nešto nije jasno ovako, pitaju me kada imamo odmor ili tako nešto. Pa ne prepisujemo, ali ako baš neko nešto ne zna, onda je pitamo. Jel ti treba nekad Zarina pomoć? Pa nekad, kad nije jasan domaći, kad malo ne pratim času, pa ne opazim šta tačno trebam da uradim. Jel Zara hoće da pomogne? Da. Dobre drugarice. Da. Koliko često pohađaš časove engleskog? Pa ja sam sada, pošto sam se pripremala, išla sam 2 nedelje svaki dan, a ovako imam engleskih svakog četvrtka. Zara ima veliku podršku svoje škole, učiteljice i razreda. Zara je jedno divno dete, puno empatije, radno dete, izuzetno je darovita, ima umetničku onu crtu, što ja kažem. Na likovnim konkursima je osvajala prva mesta, čak i oko za fotografiju. Njen selfie je prošle godine dobio prvo mesto u državi. To je sve obuhvatno znanje i iz škole i sa privatnih časova, ali prvo njeno, jer to takmičenje, hipotakmičenje je internacionalnog karaktera. U Rim na svetsko takmičenje Hippo English Without Borders Zara je išla sa svojom porodicom. Ni 2 velika kvara na automobilu nisu sprečili Zaru na putu do titule. Da. Sve u senci Zarinog uspeha. Tako je. Svaki uspeh je težak i put do uspeha je trnovit, tako da uopšte nismo, nije nam žao što smo sve to prošli, to je kada pogledamo sve jedno lepo iskustvo i bez obzira na sve muke koje smo prošli, sve to pada u senku zato što je Zarina sreća najbitnija. Nemamo reči, nemamo više ni suza koliko smo plakali i koliko smo srećni što je naša Zara uspela da ostvari ovaj uspeh. Verovatno još nismo ni svesni koliki je to uspeh i šta će to njoj doneti u životu, ali u ovom trenutku smo jako srećni, ponosni i zahvalni. Spremite police za nagrade. Hoćemo. Ja sam već pripremila, rekla sam da ću da kupim novu oglasnu tablu za zbornicu, jer svake nedelje bar jednu pohvalnicu dobijemo. Čuo sam, želiš sad da počneš da učiš španski? Pa da, ne znam, mama jako dobro zna španski, pa eto, meni se zvuči mi dobro španski, a i tičarka je nastavnica španskog, pošto ću možda onda krenuti sa njom da idu na španski. Hoćeš opet da juriš svetsko zlato? Nadam se. Zara bi želela da jednog dana bude veterinarka i pomaže životinjama. Studiranje i u inostranstvu, kaže, neće biti problem.